La conoig. Neki znak raspoznavam da napišem. I odvalim koferče u ruci. Pa dobro. E, otkud dobro. Tamo na peronu svi nose koferče. Još stvarno. I uopšte ne znate to da cenite. Ma ko ne zna, gospodine? Ja ne znam, ajte. Pa ja ne bi dao ona moja 2 hektara i 36 ara da mi daju pola Kruševca. Izvinjavam se, mnogo se izvinjavam. E, hvala majstore što si me primio u ovaj autobus. Pa ja zaspo ko budala, mislim, hvala ti majstore što je. Razmi se, evo sad, pogledaj. Štenica? Jes, pa ja se ne odvajam od nje, pa možda naiđe neka zgodna prilika, pa... Ma mogo bi i na Atlantski okean, ali ne mari me za to. Evo i ovo, ko da idem na robiju. Ja ne znam što meni uvek daju. Pa, a moglo nešto glupije da se smisli, moglo. I onda, ajde, mislim. A onda napišem kišobran u desne ruci. Nema šta nema. Nema. Šunka, sira, čvarci. Dobro, onda tu čarape, veš, četkice za zube. Opet će doveče da mi pevaju onu pesmu o Miliću Barjaktaru, mislim, ono, kad se ženi Milić Barjaktare, onda... Šta si ti me hteo da kažeš? Pa Borka! Pa sram da te budu! Pa stani Borka, pa čekaj!